pozdrav moji dragi radnici svedlosti, idemo dalje, znači nastavljamo sa serijalom odgovore na vaša pitanja. Jako, jako puno ste mi pitanja postavili, poslali, znači i na Face-u, i na YouTube-u, i na mailu, znači ono, treba će mi još 100 godina da govorim, ali idemo prvi korak. Kaže ovako Kristina, Vino, divna si, tvoji video i mnogo si mi pomogla, pratim te već duže vreme, hvala ti za to što činiš. Trenutno imam jedan problem, ako bi mogla da napraviš video o tome, jako bi se oduševila. Stvar je u tome što mi se javlja neki oblik osjećaja krivice. Tačnije, kad osjetim da bi možda mogla da budem srećna, da je sve u redu, u glavi mi se vrzmaju neke gluposti i stvari iz prošlosti. Kao da ja ne zaslužujem da budem srećna, što je totalna nebuloza. Potpuno se slažem sa tim. Znam da sam sve radila najbolje što sam umjela u tom trenutku i da zaslužujem dobro, samo ne znam kako. Kako da se oslobodim tih negativnih glasića koji me poremete. Pazi, jedan od najvećih otrova u životu jednog čovjeka može da bude taj osjećaj krivice. Kapiraš? I zato ja to stalno ponavljam u tim mojim videima, da je taj oproštaj koji sebi pokloniš, u stvari najbitnija stvar od svega. Zato što ti sebi kad oprostiš, znači ti sebi kad ono, znači pomiriš sa tim ko si, gde si, šta si do sada postigla u životu, tvoji odnosi sa partnerom, sa prijateljima, sa mamom, tatom, bratom, sestrama, šta god. Znači to je ono što, što je prva tačka tog nekog raščišćenja, kapiraš? Znači sve se nekako, posle toga se sve nekako slegne na svoje mesto. I verujem, i taj put traje ono tipa godinu, dve, mislim, to ti kažem, znači iz ličnog iskustva, meni je toliko trebalo. Zato što kada sam tek, znači prvi korak je u stvari bio da sam uopšte shvatila da ja imam taj neki, tu neku potrebu da sebi oprostim, da je to nešto je potrebno da bi ja uopšte krenula dalje u životu. I prvi korak je bio to da sam to prvo shvatila, kapiraš? E, onda to zaista učiniti je jedan gigantesko proces. I za to moraš sebi da daš ono strpljenja i vremena i ljubavi, zato što je to vrlo pipavo, intimno i jako je osjetljivo i jako ono, znaš, mnoge stvari ne vidiš, zato što ih ono, znaš, potiskuješ u sebe, znaš, ono kao, praviš se da nisu tu, bla bla bla, sve ono fazunik što mi koristim u životu, jel? Tako da, znaš, to je jedan proces i dok budeš prolazila kroz to mnoge stvari će ti ono dolaziti ono kao u fazonu što nisi ni znala da si osjetila, da si imala taj, ne znam, bes ili zamiranje ili očekivanje prema sebi, šta znam. Da, i to je vrlo bitno, znači da to, jer taj oproštaj, znači to prvo sebi moraš da oprostiš. I kada sebi oprostiš, onda jednostavno imaš ono oslobođen prostor da tu neku ljubav usmeriš ka drugima i ka sebi i ušte ka svom životu. A kada se to desi, taj osjećaj krivice potpuno nestaje. Osjećaj krivica je nešto što te izjeda, znači bukvalno, ja sam se toga najviše plašala, zato što, pazi, stavit ću ovdje sa strane, znači, neke vide što sam o tome govorila, što mogu da se setim, da pronađem, da pogledaš, ali sad ti mogu reći da ta krivica je nešto što je mene progonilo, bukvalno, pošto su moji roditelji se razveli kad sam ja bila jako, jako mala. I ja sam to kao dete protumačila kao svoju krivicu, znaš, i nosila sam to godinama. Mislim što je to ne bilo uzela, pošto sam bila jako, jako mala, ali to je nekako, i stalno sam imala taj osjećaj krivice prema, ne znam, roditeljima, prema, znači šta god je u životu, meni stalno ta krivica, kad god se nešto desi, evo pomislim kao, jao, jesam ja nešto rekla, jao, jesam ja ovo, jao, jesam ja ono, a da ne spominjem ovo što si napisala kao, ne znam, neke greške, kao što znam da sam pogrešila, šta sam, jo, to sam se kidala oko toga. I odatle je to meni krenulo i kasnije se u mom životu to uvećavalo i ono, rasprostranjivalo na mnoge druge neke oblasti, razumeš, ta krivica. I lagano me je to izjedalo i skroz mi je usmeravalo moj tok misli, znaš, ono, bukvalno vođena krivicom, znači tako sam živjela. Došla sam do te tačke u jednom momentu kad sam bukvalno osjećala krivicu što, da ja uopšte ne zaslužujem ovaj vazduh da udišem, to je ono, totalno, otišla sam u offside, razumeš, i znaš, kad dođeš tako do te neke, znači ne znam kako ti osjećaš, ali možeš da se osjećaš sa mnom, znači
to je ono kao totalna jedna zbunjenost, pogubljenost i samo taj osjećaj jao, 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 jao. Kapiraš, znači ono kao bespomoćnost do daske. I ove, i kada čovjek dođe do te neke tačke da ono kao evo te ono, ja ne zaslužujem da živim, ja sam ovo, ja sam ono, ja sam toliko ono, znaš, onda dođe ono i osjećanje, ja sam ono kao, ništa meni ne ide, nisam dobra ni u čemu, bla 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 bla. Znači ono, kažem ti, bukvalno kao najgori kancer koji te izjeda, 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 ispušta te i umanjuje tvoju ono, tvoj sjaj, ono kao ono, ličnosti. Tako da ovaj, ono što je najbitnije jeste da afirmišeš baš ovo što si napisala, kaže, znam da sam sve radila najbolje što sam umjela u tom trenutku i da služujem, i da zaslužujem dobro. Znači, to ti je fantastična Luizina afirmacija, znači, u tom trenutku sam radila najbolje što sam mogla sa znanjem koje sam tada imala. Mi, svako od nas, znači svaki čovjek, kad bi samo seo i počeo da razmišlja o tome u vezi čega bi sve mogao da se osjeća krivim, šta je sve pogriješio u životu, znači od kad je bio mali toddler pa do sada, znači mi ono bi se podavili u tugi, znači ono kao ima milion stvari. Ali prosto moraš to u sebi podvući tu crtu, stegnuti zube, biti ono odgovoran i reći ok, jeste, ne znam, sjebao sam to i to, pogriješila sam, ispala sam ovakva, onakva. Šta god je, možda je nešto smiješno, možda je nešto sitno, možda je nešto krupno, šta god je bilo. Ali prosto, najbolje sam radila što sam tada znala i sa znanjem koje sam imala i tačka. Sada idem dalje. Zato što ono što tebe zapravo definiše nije tvoja prošlost. Tebe definiše tvoja sadašnjost. Danas kad ustaneš, kakva ćeš ti biti, Kristina? Kako ćeš se ponašati, znači šta ćeš, kakve ćeš odluke doneti, kako ćeš razgovarati s ljudima, sa sobom, šta ćeš dobro učiniti za sebe, za svoje zdravlje, za svoje telo, za svoju kreativnost. Razumeš, znači to je ono, sadašnjost je jedina stvar koju imamo. I kažem ti, znači meni je to kada sam se oslobađala te krivice, što sam najviše imala ovaj, prema svom ćaletu baš, još da prema roditeljima, to mi je bilo ono kao najveći ovaj teret. Mene je bio strah u stvari, pošto sam čitala gomilu Luizinih knjiga i šta ja znam, i ona je baš govorila o tome kako ta krivica u stvari stvara kancer u telu. I ona stvarno, mislim, stvarno logički kad razmišljaš, ti stalno si u tom nekom, znaš, ozlojeđenost i krivica, to je bukvalno jedno te isto. I sad kad ti stalno u tom nekom vibe-u, ti prosto izjedaš sebe. Zašto? Zato što ne živiš ni u budućnosti, ni u prošlosti, nego živiš u sadašnjem momentu. To je ono što je najbitnije. A kada se baviš tim nekim besovima, ozlojeđenosti ili krivicom, ti si negdje ono u prošlosti, razumiješ? I bukvalno si ono kao čeprkaš stalno po tome i kada stalno čeprkaš po tome, kapiraš, kada pokleneš svoju pažnju tim osjećajima krivice, ti stalno održavaš taj pattern, taj obrazac svojih životnih iskustava. I stalno će ti se ponavljati jedno te isto, stalno ćeš osjećati taj neki, tu neku melanholiju, te neke krivice ili šta već, ne znam u koje meri je kod tebe u tom životu, ali kod nekih ljudi to ume da bude baš onako drastično, jak, jak osjećaj. Kod mene je bilo tako. Ovi. I to je, ne znam, mislim, mnogi ljudi se istide o tome da pričaju, prosto to je nekako i osjetljivo. Na primjer, imaš raznih situacija, raznih, gdje ne bi povjerovala šta sve, kroz šta sve ljudi prolaze što je vezano za krivicu. Znači, ovo je moj primjer, znači ja sam bukvalno bila do te mere da ja recimo kad pričam sa svojim ćaletom, ja se sva preznojim, ja se sva ono uznemirim, ja sva ono mislim, jao šta će on sad misliti, jer sam mu dovoljno dobra, jer dovoljno sam ono, jer sam dovoljno dobro rekla, jer možda sad on misli ovo, možda sad on misli ono. Znači, to je strašno, to je takav stres, da je to je ludilo, to je ludilo jedno. Zašto to raditi sebi? Ja ti da kažem moj primjer, kažem, ne znam kako je kod tebe, ali znači, nemoj da se mučeš, nemoj da se izjedaš. Jednostavno, pusti to. Kaži, obraštam sebi, sve je u redu, ja sam. Jer ti moraš, to je ono kao ljubav prema sebi. Znači, ti moraš da sebi bukvalno narediš. To je
ti sad sebe izokrećeš na 360 stepeni, ali ti bukvalno sebi moraš da narediš da kažeš, služaj bre Kristina, ti zaslužuješ najbolje. Ti si rođena i ti ovde na ovoj planeti, znači si došla i ti imaš potpuno pravo na sreću. Niko nema prava da te čini da osjećaš se krivom zbog bilo čega. I pošto niko nema prava, znači zašto onda ti to radiš? Zašto to samo ti sebi radiš? Postoje, mislim, znaš, ono kao primer iz krajnosti u krajnost, ali znaš, postoje ljudi koji su ono, nema pojma, serijski ubice ili šta već, razumeš, i ono, ubiju nekog i bole ih ovo, znači, ni ne osjećaju se kriv. Zašto? Zato što to nema veze sa spoljašnjošću, ima veze samo sa tobom. Ako ti sebi kažeš, ne želim da se osjećam krivo u vezi nečega, ti se, brate, nećeš osjećati krivo. E, to moraš da se, i to nema druga, što moraš samo sebi da ponavljaš i da tu ploču, ono, promeniš u svojoj glavi, svesno da radiš na tome. Kapiraš? Znači, kad god ti dođu ti osjećaj krivice, jednostavno zastani, nemoj da ulaziš u to i da razmišljaš o tome i bla, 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 nego, zastani i afirmiši. Znači, pokloni pažnju tom momentu, ali pokloni je kvalitetno. Nemoj da pokloniš pažnju tom momentu tako što ćeš ono kao razmišljaj o tome, nego kaži stani, bukvalno stani. I kaži sebi, ok, razumem potpuno ovaj osjećaj sada, jeste, osjećam, imam tu neki osjećaj krivice, ali, nemam potrebe za ti. Ja više nemam potrebe za ti. Ja sam slobodna, ja volim sebe, ja zaslužujem ljubav, ja zaslužujem sve najbolje, ja zaslužujem da me ljudi vole, da volim sebe, oslobađam se sve krivice. Oslobađam se, znaš ko je super, ja volim tu afirmaciju, jako, oslobađam se svega onoga što mi nije potrebno i puštam ga da ide iz mene. Mislim, to mi je fantastično. Znači, nešto tako u smislu u tom fazonu i kažem ti, bukvalno zastani i posveti pažnju tome, znači bukvalno daj tome pažnju, ali na jedan koristan način. E. I ništa tu nema sad nešto magično, ne znam nešto, znači to samo potrebno ti je vreme da to sve, jer krivica, pazi, to nije nešto tako kao krivica, to je nešto jako, jako ono temeljito i duboko u našim životima i to nije pitanje, kao što sam ti rekla na početku, kojega ćeš se rešiti za nedelju dana, znači to je nešto što je proces. Ko zna šta u tebi postoji, zašto se ti osjećaš krivom, znači ti to najbolje znaš, da li su to neka duboka pitanja iz detinjstva, da li je to nešto što je ono neki odnosi ili ne znam kako si odrastala, kako si vaspitana, kako si, koji su ljudi te okruživali, kakvi su odnosi bili, znači pozabavi se time, tu možeš baš onako duboko da uranjaš u svoju ličnost, u one najskrivenije kuhe koje si žela recimo da zaboraviš i da ne postoji, šta znam, moraš da se okreneš ka tome, ne možeš to ignorisati i da pospremiš to, koja priješ jedno mentalno spremanje. Ne znam, eto, to je ono što mogu ti kažem ti, stavit ću ti ovde neke videe pa pogledaj, pričala sam o tome i ranije, ali ovo je onako nešto, par osnovnih koraka koje mogu da ti kažem u vezi toga kako se oslobodiš krivice. Krivica je jedna iluzija, krivica je jedna glupost najveća, znači krivica je nešto što te, pazi, čak i da uradiš nešto što je recimo loše ili pogrešno ili nekome naneseš patnju, bol, nekoga unesrećiš ili nešto slučajno ili namerno, šta god, nije bitno, desi se nešto što si ti prouzrokovala da je nešto loše, čak i to kad uradiš, to nije gotovo, to nije svršeno. Posle toga život ide dalje i ono što ide dalje, to je ono što te određuje. Znači, uvek možeš da sebe prestrojiš i prevaspitaš i promeniš da budeš bolji čovjek, da budeš bolja ono osoba, razumeš, i da radiš prave stvari onako šmekerski, razumeš. Eto, to je ono što mogu da ti kažem. Puno ti hvala što si se javila, ljubim vas puno i nadam se da vam je ovaj video bio inspirativan. Vidimo se. Ćao!